Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Denzitet 5. Ova emisija će u nekoliko biti posvećena nekim našim unutrašnjim prilikama, nekoj trenutnoj poziciji u ovom kosmosu u kojem se nalazi ova naša napaćena zemlja, da pokušamo da tu neku sliku predstavimo, da odredimo stvarno trenutnu poziciju i perspektive koje se otvaraju. Nisu lepe unapred, to da kažem. Nekako povod za ovu emisiju će biti jedan intervju koji je Sputniku dao Karaganović, jedan ruski, odnosno Karaganov, Sergej Karaganov, jedan ruski analitičar, ranije vrlo blizak Putinu, dalje vrlo izuzetno aktivan čovjek i vrlo mudar čovjek. Gde se preporučuje vam da taj intervju pročitate ko nije, imaće šta da čuje i da sazna. Ja ću se ovdje posvetiti samo jednom delu koji se odnosi na nas, praktično na mali citat iz tog intervjua. Kaže, pitanje je, očekujete li da će možda neko na zapadu odlučiti da zbog toga što Srbija ne želi da uvede sankcije Rusiji, otvori još jedan front na Balkanu? Odgovor. Taj front će se otvoriti pre ili kasnije, jer je jasno da će napetost koju su ostavili pre ili kasnije eskalirati. Ali to je pitanje za naše srpske prijatelje. Znam da je srpska vojska ojačala posljednjih godina, ne znam hoće li joj biti potrebna pomoć. A da će balkanska situacija ponovo eksplodirati nema sumnje, jer su tu ostavili mnogo toga što žulja. To su u suštini rane koje se samo mogu lečiti jodom. Ja sam, ne znam više ni sam koliko puta, govorio o tome da ovaj prividni mir koji vlada na ovom našem helmu je samo prividni, da su kompletan mizansen ove strane ale ovde tako postavile da ovo mogu da upale na enter, što bi se reklo. Kad god požele, znači kad god im odgovara. Da li će ga upaliti, u kom obimu će ga upaliti, u kom obimu oni mogu da upravljaju tim procesima kada to upale, utoliko se stvari nešto promenile. Oni su bili nesumnjivo gospodari 90. godina na ovim prostorima, niko im se, što bi se reklo, sa strane nije mešao u posao. Rusija je bila na kolenima, nije mogla da u ovome učestvuje ni na koji način. Imala je tu jednu ekskurziju 99. godine sa onim svojim odredom koji je iz Bosne otišao i zauzeo prištinski aerodrom, i to je sve što su bili uradili. Nama je to tada jako, jako puno značilo, ruku na srce. Značilo nam je pre svega psihološki i na neki način je i podržavalo to srpsko rukovodstvo koje, opet pa sa moje tačke gledišta, je svim tim izazovima bilo nedoraslo. Mnoge šanse smo bespotrebno propustili. Ne mogu da kažem da Milošević nije bio patriota, on je to bio, zaista, ali jednostavno čovjek koji je na svoj način poimao kako te procese treba rešavati. Ja se s tim duboko ne slažem, ali bilo je tako kako je bilo. A to što je ostalo iza, ova ovakva sklepana Dejtonska Bosna, Srbija od koje je oteto Kosovo,
i proglašena nekakvom nezavisnom državom, namerno ostavljena situacija tako kako je ostavljena. Da to mogu da zapale kad god hoće. Mi sada vidimo da se te ratne pripreme vrše. I koliko ja mogu da procenim, vrlo intenzivno. Englezi ulaze u Bosnu sa vojskom. Imamo čak informaciju da je jedan manji odred Sasovaca bio u Banja Luci, izgleda želeći da na neki način prepadne Dodika i da ga uhvati. Naravno, to rukovodstvo nije baš tako naivno, postavilo je snage veoma snažne oko Dodika, tako da su ovi morali da od te operacije odustanu. Sad mnogi od nas će se pitati kako to mogu ti Englezi. Mogu. Oni mogu da šetaju po toj teritoriji kako god hoće, ne sme niko da ih zaustavi. Što se tiče Republike Srpske, dok ne otvore vatru, ovi naši im neće pucati po njima. Jer sve se još uvek drži u političkim okvirima. No, tu čovjek zaista ne zna. I teško je predvidjeti kada će do eskalacije doći, a do nje će, evo vidite, kako to izgleda sa strane kad se pogleda doći. Ja sam još prošle godine, kada sam radio neke analize i redovniji gledaoci su upoznati sa time, pretpostavio situaciju u kojoj će dejstvo prema Srbiji i srpskom narodu uopšte, na ovim našim preostalim teritorijama, biti ovog puta izvedeno sinhronizovano i izvedeno sa svih strana. Ako budu krenuli u ovu akciju, oni znaju da smo mi dosta kočoperni, da smo vrlo žilavi u borbi i da je neophodno za uspeh njihovog plana u pretpostavljenom vojnom rešenju situacije angažovati mnogo veće snage i da će pri tome biti udružene snage Hrvatske, bosanskih muslimana, Šiptara, Albanaca, verovatno i Crnogoraca. Što da radimo, tako je. U tom nekom pretpostavljenom vojnom razrešenju nama su aduti veoma slabi, vojnički. Pretpostavljam da su Srbi u Republici Srpskoj dobar deo naoružanja, naročito ličnog naoružanja, posakrivali, ali treba imati u vidu da je to oružje staro 20 i sad već 7 godina, da je i tada kada je upotrebljavano izraubovano, da ništa nije zanavljano i da, eto, može da posluži ono što se kaže, da se opet brani selo do sela, gradić do gradića, da se ne da. Jednostavno da se pruža otpor. Ali ne može da se u nekom vojničkom smislu u rat uđe tako da ideš u pobedu. Zato je potrebno da imaš vojsku, pre svega organizovanu vrhovnu komandu i organizovane, obučene i opremljene jedinice sa kojima ćeš raditi kontranapad i će poraziti protivnika. Prema tome, nama u tom smislu je u suštini otvorena samo jedna mogućnost. Da pružimo otpor, da ga razvučemo u vremenu dovoljnom, da nam naš veliki bata stigne u pomoć. Ne vidim drugog rešenja. Što se Srbije tiče, to vojske što imamo, u zavisnosti od odluka koje bi se donosile, a to ćemo sada u drugom delu sve malo detaljnije raspraviti, ona zaista objektivno može problem sa Šiptarima na Kosmetu da reši u nekoliko dana.
ne verujem da im treba možda više od 3-4 dana da se izvrši koncentracija te vojske koju imamo sa sredstvima koje ima, da se jedna uraganska vatra otvori, beskompromisna, bitno je Šiptari dignuti u pogon, što bi se reklo, ko u lovu. Jer ako počneš da kilaviš, a Šiptar se ukopa, to je već posle muka teška to iskopati iz rova. Znači, mora se takav udar napraviti da se strah u kosti utara, da se oni dignu u bežaniju. Eto, to bi sva mudrost i sva taktika bila. Koliko to ne uradiš, imaš veoma otvorene uslove da pretrpiš jedan brutalan i veoma sraman poraz. I to ću isto tako otvoreno da kažem. Sad, sva vojna dejstva, ratna dejstva uvek zavise od politike, kako god da ga okrenemo. Koliko god da voli neko ne voli politiku, zavisi od politike, voleli je, ne voleli je. A kako sa tog stanovišta izgleda trenutna situacija u Srbiji, te naše nesrećne unutrašnje srpske politike? Ovde ću se pozvati na jedan članak Luke Mitrovića koji je objavljen u tabloidu, a na YouTube-u ga je prenela Balkanska taraba. Meni je bio vrlo interesantan jer je čovek taksativno nabrojao zahteve koje Zapad ispostavlja ovom našem rukovodstvu. Sad, pošto želim da budem, ja nikad, to znate i sami, ne volim opširne emisije da snimam neke dugačke, idem sve vrlo koncizno, vi sve to jako dobro inače već znate i vrlo ste upućeni. Moram da se pohvalim sa zaista upućenom publikom. Ne moram da objašnjavam naširoko na dugačko. Svi vi znate kakva je pozicija ove vlade, naše takozvane vlade, i kakve su relacije te naše takozvane vlade sa Zapadom. Relacije su takve da se ovoj vladi ispostavljaju zahtevi. Izbori takozvani su prošli, rezultat smo dobili takav kakav su oni već i želeli unapred da bude i tu ne možemo ništa da učinimo, tako je kako je i u tim okvirima se krećemo. Taj pritisak Zapad koji vrši na nas naravno se vrši u trenutnoj konstelaciji međunarodnih odnosa, svega ovoga što je nastalo posle 24. februara do danas. Sasvim su promenjene relacije, Zapad ima svoje zahteve, Zapad želi da tu rupu u svom tkanju zvanu Srbija začepi i začepit će na svaki način, s jedne strane. S druge strane, želi pošto što stvarno oni su već pomerili pameću, da se osveti na neki način Rusiji, da je ujede i da pokaže Rusiji da Rusija nije svemoćna. I to najlepše može da uradi ako porazi Srbe. A da Rusija ne sme da reaguje, jer su oni, bože moj, tu će da se ispreče, Rusija neće smeti i morat će opet sa strane da gleda kako oni ovde dave i mrcvare Srbe. Mislim da tom njihov naslađivanja neće biti ništa, ali da će nama muka biti, to je sigurno. Sad, da bi se recimo takav scenarij izbegao, Srbija sa ovim takozvanim rukovodstvom Srbije treba da ispuni određene uslove koje je ovaj čovek jako lepo pobrojao i taksativno nabrojao. Ja ću vam ih samo pročitati pa ćemo onda još malo na tu temu da popričamo. Uslov svih uslova je priznanje Kosova nezavisnog. To je uslov. Sankcije Rusiji. Izolacija Dodika i u Srbiji i u BiH. I samo tu da se nadovežem da od pre nekoliko dana onaj intervju koji je Times u londonskom dao
Vučić priznao je da je izvršio pritisak na Dodika da ne povrati deo nadležnosti Republike Srpske koje se odnosi na formiranje vojske. Jer po Dejtonskom sporazumu Republika Srpska ima svoju vojsku. To je visoki predstavnik svojom odlukom ukinuo. Mi imamo puno pravo po Dejtonskom sporazumu da imamo vojsku Republike Srpske. Po Dejtonskom sporazumu su nabrojane količine teškog naoružanja. Su vrlo znatne, vrlo velike količine. Mi smo daleko ispod nivoa po Dejtonskom sporazumu Srbija u količini naoružanja koje nam pripada po Dejtonskom sporazumu. Jer Dejtonski sporazum je, za one koji su možda zaboravili, kada je donet, svi kapaciteti vojni zatečeni u tom trenutku morali su biti umanjeni za 10%. To za 10% manje Srbija ima pravo na 320 borbenih aviona. Jer je imala nekih 370, pa je tako nešto. Starih krntija, ovakvih, onakvih, onih knjigova, svega, galebova, jastrebova, ali imamo pravo na, sad po Dejtonskom sporazumu, imamo pravo na 320 aviona. Na 1000 i nešto tenkova. Zaboravio sam sad već te cifre, ali sadašnja vojska Srbije je daleko, daleko, daleko ispod tih stvari koje su bile propisane Dejtonskim sporazumom. Republika Srpska ni nema vojsku, a ima pravo na nju. I isto tako su ti kapaciteti teškog naoružanja propisani Dejtonskim sporazumom koliko sme Republika Srpska da ima. Naravno, imaš pravo i na zanavljanje, ono što je staro baciš, on kupiš novo. Tank je tank, ne piše koji model. Znači, tu jednu sramnu ulogu je to Vučić isto tako odigrao. Da ne ljuti Zapad. A onda ćeš vojsku da praviš za 24 sata. Kad bude stani panik. Sljedeći zahtjevi su uklanjanje ruskih ljudi iz buduće vlade Srbije. Ako ih uopšte i bilo je par njih koji su to naklonjeni u prethodnoj vladi Rusiji. Popović je kao šatroruski čovek, ministar bez portfelja. Mora biti postavljen proevropski kandidat za predsjednika vlade. Što sad opet da napravim jednu malu digresiju, ona Dačićeva predizborna parola Dačić za premijera, u ovoj varijanti teško da će da prođe. Vrlo teško da... Neću dalje da širim te kombinacije, jer me previše ne interesuju, ali eto, samo nagoveštavam. Amerikanci po onom sporazumu još Vašingtonskom, nesrećnom Vašingtonskom sporazumu i čučanja na onoj hoklici, treba da investiraju oko $1,5 milijarde ovde, da pokupe ono što je najvrednije, naravno, i ono što kod njih obično neće da prođe, jer su to sve prljave tehnologije, da izvuku ekstra profit i da naravno ugrade se još jače u tkivo Srbije. Tako da od tih $1,5 milijarde čoveku može ovako kao cifra da zvuči dosta veliko, ali to su danajski darovi. To je nešto što se posle povratno bude ne skupo, nego Bože me sačuvaj od toga šta Amerikanci sad mogu da naprave. Traži se približavanje NATO paktu, traži se prekid vojnih i ekonomskih aranžmana sa Kinom. Su veoma ljuti što smo mi kupili taj neki protivavionski sistem kineski
Ovako, nije loš, ali je to daleko ispod onoga što S-400 može da uradi, pa i S-300 je mnogo bolji sistem od ovog koji smo mi od Kineza uzeli. On ima zahvat od 180 stepeni, znači moraš da ga okreneš u pravcu dejstva, a ako ti avion dođe iza leđa, ti moraš da okrećeš čitavu onu lansirnu rampu, da se mrndaš. Isto kao onaj američki Patriot. I on ima isto tako jedan okrenuti pravac, za razliku od ruskih sistema, S-300, S-400, digneš onaj lancer vertikalno, ispališ raketu i u 360 stepeni leti kud hoćeš. To je ono za laike, što bi se reklo, osnovna razlika. Zahteva se saradnja sa zemljama regiona uz puno poštovanje suvereniteta. Da se slučajno ne bi pojavila ovde neka vlast koja bi osporila suverenitet i teritorijalni integritet naših suseda. Naprimer, ja bi im osporio svima teritorijalni integritet. Su izgradili kvazi države na srpskoj zemlji. Da idemo dalje. Hoću ja, tako da. Početak ozbiljnog rada tužilaštva i sudova. To je isto zahtev jedan koji je u sklopu Vašingtonskog sporazuma, jer te američke velike firme koje žele tu da dođu, one ipak žele uređeni pravni prostor, oni ne mogu da funkcionišu u ovom haosu u kojem se mi trenutno nalazimo i traže uređenje pravnog prostora. E sad, da bi se taj pravni prostor uredio, zahteva se isto tako od tog našeg nepomnjanika da počne procesuiranje korumpiranih članova političke elite. Kako on to da uradi, kad je on sam deo svega toga? Pa on će biti najveći smrtni neprijatelj toj korumpiranoj eliti, otkinut će mu glavu za 24 sata ako krene tako nešto da radi. I da se pokrenu neotvaranje postupaka protiv njegovih najbližih saradnika. Sad, vi možete videti do koje mere je taj čovek usamljen. On kada bi svim ovim zahtevima, na primer, jedno jutro se probudi pa reši da se suprotstavi tomu. Sa kime on to uradi? Ko su saradnici njegovi? Koje su njegove poluge moći da bi ovako nešto onako odbio? Ja ne vidim tu mogućnost što se njega tiče. Ova vlast i ova nomenklatura koju mi gledamo na vlasti u ovoj zemlji, to ne može da uradi. Prvo, sami su kriminalci. Drugo, oni su nepismeni ljudi. Oni ne znaju kako se te stvari rade. Jer ima tih momenta kada i bitanga jednom nešto patriotsko se u njoj probudi, pa hoće da da neki doprinos društvu i državi, kako to da uradi kad on to ne zna. Drugo, ta aktivna uloga koju Nemačka ima sad na ovom prostoru, koja besni, koja isto tako sad grize svoj rep, ljuti su, besni su, oni su privredni džinovi i oduvek bili politički patuljci. Oni jednostavno ne znaju politički da se ponašaju, niti da ta Nemačka, to društvo, ta nemačka privreda, nemački radni čovek, da ima jedno kvalitetno političko predstavljanje koje će biti nadogradnja tako jednog uspešnog društva koje je u stanju svašta da napravi. Ne, oni su uvek imali
Političke budale. Bilo je tu i tamo nekih kancelara koji su eto malo bili normalniji, uravnoteženiji, što bi se reklo. Razumem ja da je i Nemačka okupaciona zona, ona je i dalje okupaciona zona, nemački kancelar kada se izabere mora prvo da ide i Amerikancima, Englezima i Francuzima potpiše lojalnost. Ne može da postane kancelar bez toga. Znači i taj formalni akt mora da izvede. Naravno, ni to neće javno publikovati, ali se zna da je to procedura. Nećeš postati kancelar. Jednostavno dok to ne potpišeš. Ali šta je nama urađeno? Svi ovi pogoni, direktne strane investicije, rast BDP-a, napumpavanje glupe priče, ti sad imaš slom Evrope. Čak i da sve ovo potpišemo i prihvatimo, da bi spasio tu kao neku našu privredu. Svi ti pogoni to su fizički radnici, petljaju kablove uglavnom. Slom nemačke privrede će biti slom ovih pogona ovdje. A u svemu tome, čitav koncept ovog društva je takav da ne postoji nikakva ideja da Srbija ima, na primjer, nešto što se zove plan privrednog razvoja. Razvoj sopstvene industrije, sopstvenih pogona. Mi imamo samo Bogom danu ovu zemlju ovakva kakva je dobra i plodna i ovo nešto seljaka što još uvek čeprka po njoj, pa eto, pretpostavljam da nećemo umirati od gladi. Mada će ovi stvarati, već su počeli stvaranje preduslova da nam se i to desi. Tamo čujem po jugu Srbije, popisuju stoku, proglasit će nekakvu kugu, stočnu, ko zna šta, pobiće to sve, da ne bi imali šta da jedemo. Odeći i obući da ne govorim. Znači, elementarnim stvarima u ratna vremena. Što vam se zateklo u ormanu, s time ćete sačekati kraj ovog rata. Nema, jednostavno, to je toliko jedna bezizlazna situacija što se ove vlasti tiče. Evo, mene, na primjer, da pozovu da ih posavetujem, šta da kažem u idiotima? Šta da im kažem kad su se zafarbali u ćošak i sve nas zajedno zafarbali u ćošak? Tu bez radikalnog reza svega nema rešenja. Ja ga barem ne vidim. A bit će, naravno, kako Gospod Bog zapovedi da bude. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.